nevladine organizacije koje su učestvovali u procesu dijaloga ili javne rasprave, kako je ko to doživeo, u pogledu amandmana na Ustav Republike Srbije. Mi smo ovu konferenciju zakazali zbog toga što, kao što većina možda vas zna, 10. i 11. maja su u Beogradu bili u poseti jedna radna grupa Venecijanske komisije koja bi trebala da negde početkom juna eventualno predloži da neka svoje mišljenja o onome što je vlada poslala Venecijanskoj komisiji, a možda krajem juna na sednici Venecijanske komisije 22. ili 23. čini mi se, juna bi Venecijanska komisija trebala konačno da usvoji njihov izveštaj. Budući da smo mi proveli izvesno vreme sa tom radnom grupom, mi smo se dogovorili, iako je puno nevladinih organizacija učestvovalo u ovom celom procesu koji je trajao još od prošlog leta, mi smo odlučili da imamo samo dva govornika, da ne bi zamarali sve vas. Najčešće na konferenciji za štampu bude pet ljudi, pa pet ljudi mora ponekad i nešto da ponovi što je rekao onaj prethodni. Tako da smo se mi dogovorili da dva naša predstavnika kažu ono što imaju da kažu kao utisak posle posete ove radne grupe Venecijanske komisije i naš utisak o tome kako mislimo da bi trebalo da se unapredi tekst amandmana Ustava. Daću prvo reč Dragani, vi znate da je ona predsjednica Društva sudija Srbije. Izvolite, Dragana. Hvala, Jasna. Pa vi znate da je u nekoliko talasa bio pokretan ovaj postupak za promenu Ustava. Uvek je važno da se setimo zašto se uopšte pristupilo tome. Pristupilo se tome zato što je država se obavezala da smanji politizaciju pravosuđa, odnosno da ojača njegovu nezavisnost. Ali od početka smo se mi suočavali sa tim da predložena rešenja ne samo da ne smanjuju politizaciju pravosuđa, nego je povećavaju i to do zabrinjavajućeg nivoa. Prvi formalni papir koji smo dobili od vlade bio je 22. januara ove godine i tada je zaista bilo jako puno kritika i to ne samo kako se predstavlja od strane sudija i tužilaca. Vrlo je važno shvatiti da je ministarstvo sa svojom radnom verzijom, januarskom radnom verzijom Ustava, ostalo potpuno usamljeno naspram čitave pravne struke, bilo da je to unutar strukovnih udruženja, bilo da je to unutar pravosudnih institucija, a najviše pravosudne institucije su bile protiv rešenja, s obzirom da urušavaju i ovaj dosadašnji nivo nezavisnosti. Tu su bile sva nevladina udruženja koja se već godinama bave zaštitom ljudskih prava i vladavinom prava i znatan deo advokature, ali takođe, i to na poslednjem mestu, ali zaista ne najmanje važno nego naprotiv, u stvari čitava akademska zajednica koja se bavi ustavnim pravom i teorijom države i prava, dakle svi profesori ustavnog prava i teorije države i prava su bili protiv ovakvih rešenja. I nasuprot tome, Ministarstvo pravde nije imalo apsolutno ni jednog profesora koji bi ustao i rekao ne, ne, ovo je dobro što Ministarstvo pravde predlaže. Nakon toga mi smo shvatili, javnost je u stvari obaveštena, da je Ministarstvo pravde 13. maja poslalo nacrt ustavnih amandmana u Venecijansku komisiju i od tada se govori o tome da je to usaglašen tekst. Tekst nije usaglašen. Ono što jeste tačno, to je da je zaista, imajući u vidu ovako veliku kritiku koja je dolazila od stručne javnosti, Ministarstvo pravde se odlučilo da neka sadašnja rešenja iz Ustava, koja i sada važe, u stvari predvidi da će i dalje važiti.
Znači, i sada važi da je zabranjeno vršiti na sudiju ili na tužioca uticaj u vršenju njegove sudijske funkcije. Ministarstvo pravde je to u januarskim predlozima bilo izbrisalo, pa je sad tako nešto vratilo. I sada postoji da se sudi i tužioci ne mogu premeštati bez njihove ne mogu premeštati i upućivati u drugi sud bez njihove saglasnosti, osim u određenim slučajevima. Ministarstvo pravde je vratilo da se ne mogu premeštati, ali je ostavilo mogućnost da se sudi i tužioci bez njihove saglasnosti mogu upućivati. U svakom slučaju, to što je popravljeno, popravljeno je zbog toga što je javnost to dokazala da je nemoguće praviti moderni ustav, a nemati to u ustavu, ali istovremeno 13. aprila u tekstu koji je poslat Venecijanskoj komisiji mi smo videli neka rešenja koja nisu nikad pominjana do tada, pa se zbog toga posebno ne može reći da su ona usaglašena. Recimo, imamo rešenje da se polovina, politička polovina članova Visokog saveta sudstva i ovaj veći deo Visokog saveta tužilaca bira u parlamentu određenim kvalifikovanim većinama, tropetinskom ili nigde postojećem petorodevetinskom, ne znam nikako da ga izgovorim, sa 138,8 poslanika, ali u slučaju da, da tih većina nema, onda će komisija od pet ljudi u državi, većinom glasova, znači tri osobe u državi, izabrati polovinu političku polovinu pravosudnih saveta. Recimo, to je rešenje koje apsolutno nikad nije pre toga ni pomenuto, niti može da opstane. Tak, mislim, ako pravimo moderan ustav, ako pravimo ustav koji će da sužava nezavisnost pravosuđa, onda će verovatno opstati. Ali mi se nadamo da neće. Pa takođe i rešenje gde kada ne mogu da donesu odluke pravosudni saveti, odnosno Visoki savet sudstva, kada su, kako da kažem, pata karte, kada su 5-5 glasovi o nekim važnim odlukama, da se onda u tom slučaju savet raspušta, to je takođe rešenje izuzetno bitno, a nikad prethodno pomenuto, tako da naglašavam, ovaj tekst koji je poslat u Venecijanskoj komisiji ne predstavlja usaglašeni tekst, o njemu niko nije debatovao. Posebno je ostalo sporno sada kada vidimo da je urađen ustavni zakon, istina je da je ustavni zakon urađen zato što smo mi upozoravali na to da je neophodno da se ima i ustavni zakon istovremeno sa nacrtom ustavnih amandmana, jer ako ga nemamo, ne možemo da shvatimo kakve će biti posledice ovakvih ustava. Međutim, sadašnji ustavni zakon je napravio u stvari jednu ili zabunu ili nam je osvetlio još jedan mnogo veći problem, a to je on garantuje da će sadašnji sudije Vrhovnog kasacionog suda i sadašnji republički tužilac ostati da budu sudije Vrhovnog suda, odnosno državnog tužilaštva, kako god se ono zvalo, u budućnosti. Ali ne govori ništa za sudijsku ili tužilačku funkciju. Nama zaista nije palo na pamet da postoji mogućnost da neko planira još jedan reizbor, ali sa ovakvim pravljenjem razlike u ustavnom zakonu mi vidimo da je sada zaista realno otvorena mogućnost čak i ta. Ukratko rečeno, mi smo predstavnicima Venecijanske komisije na sastancima, Milan će naravno reći šta su oni rekli, ali mi smo njima još jednom objasnili da mi vidimo da tu postoji u ovim ustavnim amandmanima pet nekih velikih celina koje predstavljaju problem. Jedna je što još uvek i dalje nije uređen odnos državnih vlasti, pa i dalje imamo situaciju da ministarstvo smatra da izvršna vlast bi trebalo da kontroliše sudsku po principu check and balancesa, odnosno po principu mi smo pobedili na izborima, pa možemo da radimo sve što hoćemo. Drugo pitanje je da i dalje nisu propisane bitne garancije nezavisnosti, kao što su garancije financijske,
kao što su garancije slobode govora i slobode udruživanja sudija. Treće pitanje je, to je jedan ogroman blok pitanja koga sam se malo pre dotakla, koje se tiče Visokog saveta sudstva, koji je ovakvim rešenjima pretvoreno u potpuno nefunkcionalno telo koje neće biti samo nezavisno, koje neće moći da garantuje nezavisnost sudijama i sudovima i koje će verovatno najčešće biti raspušteno. Ili o najvažnijim pitanjima uopšte neće ni odlučivati, da se ne bi desilo da bude raspušteno. U svakom slučaju biće totalno disfunkcionalno telo. I poslednje dve tačke na koje smo i mi ukazali, to je da se nekim ustavnim rešenjima u stvari pokušava da se sudije upregnu u jednu vrstu ponašanja koja će biti poslušnička i koja će u stvari sudije usmeravati kako da odluku donesu, a bez da oni sami tumačenjem činjenica i prava donesu odluku kako treba da donesu, odnosno što će biti ukinuto slobodno sudijsko uverenje. I konačno, govorili smo o tome, malo pre sam pomenula, da u ova ustavna rešenja nije vraćena garancija nepremestivosti u potpunosti, odnosno da postoji mogućnost da će sudije biti privremeno upućivane u druge sudove bez njihove saglasnosti. To kad se ima u vidu sa ostalim rešenjima i sa nalogom iz Ustavnog zakona da se u roku 90 dana od donošenja Ustava donesu svi novi pravosudni zakoni, to znači i zakoni o sudovima i o sudijama i o sudskoj mreži, i uz činjenicu da se sad više ne pominju u Ustavu ni sudovi opšte i posebne nadležnosti, znači da ćemo dobiti sudove opet sa nekim novim imenima, sa nekim novim područjima, sa nekim novim izmenjenim nadležnostima i da će onda doći do jedne velike seobe sudija po principu ko je dobar i kome sluša, taj će ostati tamo gde jeste ili će otići tamo gde želi, a oni koji mi mnogo smetaju, ti će iz Beograda, iz nekog možda Vrhovnog suda otići u neki viši ili iz Beograda u neko mesto, recimo Bujanovac ili Preševo. Pa jeste to privremeno upućivanje, ali smo istovremeno ukinuli i mogućnost da pravnog leka protiv odluke Visokog saveta sudstva, tako da u takvim slučajima sudijama ostaje samo ustavna žalba, znači kad god nije nikakav pravni lek predviđen, ostaje ustavna žalba, a Ustavni sud koji je inače preopterećen o tome će rešavati u roku 3-4 godine, pa će onda to upućivanje koje je privremena mera u stvari se pretvoriti u pravu meru, u trajnu meru. Mi smo na to obratili pažnju Venecijanskoj komisiji. Vidjet ćemo koliko će ona biti senzibilna za to. Ono što je nama malo neobično, to je što se insistira, mi smo dva puta tražili od sekretarijata Venecijanske komisije da se naši komentari, a kad kažem naši, mislim na sve koji su dostavili komentare, dostave svim članovima Venecijanske komisije, a ne samo izvestiocima, a njih je 4. Ali vidimo uporno odbijanje da se taj postupak učini javnim čak i u okviru Venecijanske komisije. To nam je malo neobično, ali smo istovremeno tog dana, i ovo je sad zaista nešto što je najnovije, tog dana u petak, 11. maja, mi smo neposredno pre nego što smo pošli na sastanak, dobili mišljenje konsultativnog veća evropskih sudija. To konsultativno veće evropskih sudija je jedno posebno telo Saveta Evrope, u stvari i isto telo Saveta Evrope kao što i Venecijanska komisija. Konsultativno veće evropskih sudija, a tako postoji i za tužioce unutar Saveta Evrope, je telo kome je poverio Komitet ministara Saveta Evrope da formuliše pravosudne standarde, odnosno standarde za sudstvo. I ono postoji od 2000. godine. Do sada je izdalo 20 mišljenja i kad Venecijanska komisija kao jedno drugo telo, čiji je zadatak da oceni usaglašenost nekog pravnog akta neke države sa tim pravosudnim standardima, kada znači Venecijanska komisija radi, ona u stvari ima u vidu standarde koje je
formulisalo konsultativno veće evropskih sudija i onda sa aspekata tih standarda ocenjuje usaglašenost nekog pravnog akta sa standardima. Dakle, takvo telo je nama dostavilo mišljenje u petak i mogu da kažem da se ono dotaklo mnogih stvari na koje smo mi ukazali i od ovih recimo pet tačaka na koje smo mi ukazali da su problematične, oni su najmanje u tri tačke praktično imali isti stav kao što je i društvo sudija ukazalo. Znači, oni su se posebno izjašnjavali o tome da se nepropisivanjem razloga za razrešenje članova Visokog saveta sudstva, u stvari to telo slabi i čini politički podobnim. Zatim su rekli da ova tropetinska većina koja je prva predviđena za izbor ovog političkog dela Visokog saveta sudstva treba takva i da ostane, da ne treba da postoji ni ona petdevetinska većina, a posebno ne tročlana, odnosno petočlana komisija, pa tri osobe u državi da biraju te članove Visokog saveta sudstva. A kada smo doticali su se razloga za razrešenje sudija, smatraju da stručnost, odnosno način na koji se sada definiše to, ne treba da bude propisano Ustavom, ali ono što je najzanimljivije to je da su rekli da pravosudni savet mora da bude neparnog broja, ne kao što naše ministarstvo predlaže 10 članova, nego da primjera radi bude 11 članova i da naravno primjera radi barem 6 sudija bude članovi Visokog saveta sudstva. Ukazali su na svoje standarde i rekli da je prema najnovijim standardima se predviđa da savet bude sastavljen ili isključivo od sudija ili u znatnoj većini od sudija. Posebno su ukazali na to da članovi saveta pravosudnog ne treba da budu aktivni političari, o čemu se ovde ne vodi računa uopšte, pa se praktično predloženim rešenjima može desiti da budu ovaj politički deo saveta može da bude sastavljen sve od ministara, pod uslovom da su završili pravni fakultet i da imaju pravosudni ispit i onih neobičnih 10 godina staža na poslovima rada u Visokom savetu sudstva ili tako nešto, kako se već formuliše. Da. Evo, to je mišljenje veoma važno. Mi ćemo videti na koji način će Venecijanska komisija to mišljenje prezentovati svojim članovima. Još jednom kažem da je malo neobično što Venecijanska komisija nekako istrajava u tome da ne obavesti i ostale članove svoje o tome šta se dešava sa srpskim ustavom. Ali ćemo, sastav je takav da smo mi u petak ovako bili, ono o čemu smo mislili, to se i nekako ispostavilo. Tu ima ljudi koji su, stvarno dolaze iz sistema koje su apsolutno različiti od naših, pošto imamo irsku advokaticu, koja je inače pokazala i najveće interesovanje za i onako zaista dobru otvorenost i dobru namernost da razume šta se dešava, ali takođe imamo danskog ombudsmana koji stvarno dolazi iz jednog sistema koji za nas sad Space Shuttle, Danska se smatra zemljom broj 1 po nezavisnosti pravosuđa, njemu nije možda jasno zašto ministar pravi problem, u čemu je tu stvar kod nas, nama je to jasno. Nadamo se da će uspeti da razumeju, imamo i Hanu Suhočku, Poljakinju i gospodina Andraša Vargu Mađara, da li će oni razumeti i da li će imati u vidu ovo mišljenje ovog drugog tela Saveta Evrope, a trebalo bi da ga imaju, jer bi bilo veoma neobično da dva tela Saveta Evrope imaju različito mišljenje, to ćemo videti. Oni će 8. juna napraviti nacrt mišljenja Venecijanske komisije koji će tada proslediti svim članovima, a njih ima 47 iz Saveta Evrope i još 14 iz država posmatrača, znači 61, i onda će, kako Vesna reče, ja mislim 21. i 22. ali nisam sigurna, ali otprilike to su datumi, juna to mišljenje usvojiti. Toliko od mene, hvala. Hvala, Dragana.
Ja bih samo želela pre nego što dam Milanu reč da napomenem da su komentare na ove amandmane Ustava davali ne samo profesionalna udruženja, zato što je u javnosti stalno bilo predstavljeno da praktično se sudije i tužioci bore za svoju vlast, u krajnjoj liniji oni imaju jednu granu vlasti i nema šta da se bore za nju, to im pripada. Ali ono što je važno je da je veliki broj nevladinih organizacija zaista imao svoje komentare i davao komentare na amandmane Ustava, da je većina tih organizacija onih koji su se osnovale još 90. godine, koje se godinama ili decenijama već, nažalost, zalažu za unapređenje uopšte pravosuđa generalno i ne samo nezavisnosti, nego i efikasnosti. I ja verujem da će to možda da pomogne u odlučivanju Venecijanske komisije, da postoje znači i udruženja građana znači koji su zainteresovani. Mi nismo ni sudije, nismo ni tužioci. Nadam se da ja neću nikada biti stranka ni u krivičnom ni u parničnom postupku, vidjet ćemo, možda budem, ali ne bih volela da se to desi. U svakom slučaju, znači, nemamo mi nikakav svoj lični interes ili profesionalni interes. Radi se zaista o nečemu što je strašno važno za sve građane naše države i budući da je pravosuđe već godinama zaista na meti političara od, mislim, vremena i ranijih, a posebno od kada je bila ona nesrećna reforma pravosuđa, od kada je zaista uzdrmano pravosuđe u svakom smislu, mi nekako se zalažemo zaista da ovaj predlog ovakav kakav je ne bude odobren ili na neki način, kako bih rekla, pohvaljen ili ne kritikovan od strane Venecijanske komisije. Učinit ćemo sve i to smo rekli Venecijanskoj komisiji, čak i ako njihov predlog, ovakav predlog prođe, ako oni budu imali neke manje zamerke, da ćemo mi nastaviti da se borimo dalje za nezavisnost pravosuđa, jer mi ćemo da živimo u Srbiji, a ovi članovi radne grupe će ostati u Irskoj, Mađarskoj, Poljskoj i Danskoj. Izvoli Milane. Hvala Vesna. S obzirom da kod sudije dobili smo mišljenje konsultativnog veća, da napomenem da očekujemo mišljenje konsultativnog veća za tužilaca da ovih dana zauzme stav, tako da ćete dobiti i tu informaciju kakvi su njihovi stavovi. Opšti utisci sa sastanka u petak su zaista jedan drugačiji nivo rasprave u odnosu na ono na što smo navikli razgovarajući ranije o Ustavu sa Ministarstvom pravde, kada sa druge strane stola imate zaista zainteresovanu stranu koja postavlja pitanja, veoma jasno daje usmerava ovu raspravu. To je nešto što smo očekivali i od naše države. Nažalost, dobili smo tek sada kada smo seli za sto sa Venecijanskom komisijom i to smo jasno i rekli. U jednom delu opisali smo i samu atmosferu prilikom rasprave o Ustavu, sve ono što se nekako dešavalo paralelno, a sa čime mislimo da Venecijanska komisija mora da bude upoznata, to je jedna izuzetno jaka kampanja ministarstva protiv ove grane vlasti, gde su zaista zauzimani stavovi koji ne pripadaju nekako izvršnoj vlasti. Pre svega ovde mislim na te rečenice o kojima se izgovara da sudije vama oduzimaju decu, imovinu i tako dalje. To su stavovi koje zaista u jednoj uređenoj državi podele vlasti ne mogu da se pojavljuju, naročito ne u trenutku kada se amandmani na Ustav pišu i kada se o njima raspravlja. Takođe, s obzirom da se sve organizacije koje su bile na ovom sastanku bave dugi niz godina pravosuđem, govorili smo o tom kontekstu koji mora biti nekako usvojen. Mi ne želimo zaista da nađemo neko od rešenja unutar Evropske unije i da onda prepišemo neke delove što je iz onog malo obrazloženja što postoji u amandmanima koje je ministarstvo izradilo. Na taj način su se oslanjali. Znači, ukoliko postoji neko rešenje u jednoj zemlji, da onda je to da taj deo rešenja možemo prihvatiti i mi u Srbiji. Kada govorite o kontekstu, onda zaista morate staviti pravosuđe
u jedan jasan položaj da se vidi koji su uzroci stanja u kome se nalazimo i kako iz toga da izađemo. Jedan deo sastanka, govorili smo i o poglavlju 23, o jasnim obavezama koje su Srbije tu date, sa čime Venecijanska komisija mora biti upoznata, pre svega na ove jasne odredbe koje govore o minimumu u pravosudnim savetima, naročito u savetu tužilaca gde je to u potpunosti narušeno, kada govorimo o najmanje 50% sudija i tužilaca u ova dva saveta. To je i jasno čim pogledate rešenje koje je poslato Venecijanskoj komisiji da nije poštovano kod Visokog saveta tužilaca i neka druga. Sa nama su bili sudski pomoćnici, oni su sa svoje strane dali ugao svoj koji te tog položaja i odnosa prema Pravosudnoj akademiji. Tu smo dobili veliki broj takođe pitanja i možda i još jedan deo oko atmosfere. Mi zaista nismo, do danas ne znamo ko je ispred Ministarstva pravde pisao ove amandmane. To smo i kao nacionalni konvent, to je poglavlje 23, radna grupa, poslali smo pitanja Ministarstvu pravde, odgovore nismo do danas dobili, tako da su to sve neki delovi koji govore o toj atmosferi u kojoj se izrađuju amandmani, ali i o sadržini. Pre svega na ulogu Narodne skupštine, koja i po akcionom planu, a i po samim ranijim analizama i funkcionalizi koju je izradila Svetska banka, govori se o tome da taj uticaj politike se izuzetno jasno kanališe kroz Narodnu skupštinu. Ako vi sada za izbor istaknutih pravnika imate takvu proceduru, znači da ćete zaista moći unutar Narodne skupštine da ovu odluku donesete ovom jednom ili drugom većinom, onda ukoliko ne uspete te dve većine da obezbedite, da onda to sve pređe na troje ljudi koji su, većina njih je takođe i birana u Narodnoj skupštini, tako da su to sve neki delovi koji govore o tome, o nefunkcionalnosti ovakvog amandmanskog predloga. I možda velika pažnja nekako ovde i po pitanju možemo reći posvećena samom terminu istaknutog pravnika, koji nije nekako bio jasan, naročito kada uđete u te uslove 10 godina bavljenja poslovima iz oblasti rada saveta, znači to je izbor, to je disciplinska odgovornost. Podsjetiću vas, iskustvo u izboru imaju narodni poslanici, oni su se time, koliko ja znam, bavili, tako da je vrlo zanimljivo videti za koje će se opcije opredeljivati ukoliko slučajno ovaj predlog prođe, kako će se istaknuti pravnici birati. Takođe, stavljanje uslova pravosudnog ispita potpunosti eliminiše profesori iz ove kategorije koji mogu biti istaknuti pravnici, tako da su to sve... Oni većinom nemaju pravosudni ispit. Da, jer oni nemaju pravosudni ispit, tako da je to još jedna od stvari. Pomenuo sam, znači, sam sastav saveta mislim da je to nekako ukratko ono što smo preneli. Takođe, mi smo imali jasno očekivanja i neku najavu od Ministarstva pravde da će na sve naše primedbe, da ćemo dobiti pisane odgovore i da ćemo onda jasno iz prvog nacrta preko naših primedaba videti šta je od toga usvojeno i kako smo došli do ovog drugog nacrta, što je zaista... se zaista nije desilo. Mi nemamo ni jednu povratnu informaciju, a kada pogledate, uporedite ove radne verzije i ono što je poslato Venecijanskoj komisiji, vide se velike razlike, to jest ne vidi se na koji način su ove izmene stavljene u papir koji je konačno poslat Venecijanskoj komisiji. Tako da, ovo je samo nekako ukratko. Mi zaista očekujemo od javnosti da prati ovaj proces. Pravosuđe je nešto što je bilo na ovakav način, kao što sam i opisao ranije, od Ministarstva pravde. Svi imaju nekako utisak o stanju u pravosuđu na osnovu određenih slučajeva koji se vode, koji dospevaju u medije, stvarate opštu sliku, što nikako nije dobro, znači generalizovati. Kada to dolazi od građana, to je nešto protiv čega bi trebalo mediji da se bore i sve grane vlasti, od Narodne skupštine preko samog pravosuđa i izvršne vlasti. A ovde vidimo nešto sasvim drugačije, a to je jedna jasna kampanja protiv pravosuđa, koja, čini nam se, za cilj ima
samo umanjivanje mogućnosti njihove nezavisnosti, ako govorimo o sudijama, ili samostalnosti, ako govorimo o tužiocima. Hvala Milane. Ja bih samo na kraju napomenula da i ono što je važno, da se država takođe obavezala u svom akcionom planu za poglavlje, za realizaciju poglavlja 23, da ima određenu proceduru kada je u pitanju promjena i izmjena Ustava, da to naravno nije poštovano. I druga stvar koju bih napomenula, imam tri, drugu stvar koju bih napomenula je da praktično svi napori nevladinog sektora i profesionalnih udruženja da javnosti približe ovu temu, praktično nisu urodili nikakvim plodom zbog toga što su mediji relativno, mislim, svi znamo kakvo je stanje u medijima, to zna i Evropska unija i u njenom izveštaju je to napisano, ali prosto nismo imali u dovoljnoj meri pristup građanima i to je veoma, mislim, Društvo sudija i Udruženje tužilaca, pa i mi putovali smo u toku jeseni po razne gradove smo obilazili, pokušavali smo na neki način da upoznamo javnost i onda smo u stvari zahvaljujući Fondaciji za otvoreno društvo sada nastavljamo dalje kampanju i već u junu mesecu ćemo nastaviti dalje kampanju kada su građani u pitanju, zato što imamo utisak da u stvari o reformi, ustavnoj reformi najviše govorimo mi, a mnogo manje građani koji su u stvari najviše bi trebalo da budu zainteresovani za ono kako će sudstvo izroditi ovi amandmani. Eto, to su otprilike neke tri stvari koje bih ja izdvojila kao važne kada je u pitanju ova naša sad kampanja, odnosno naši pokušaj da... I treća stvar, Venecijanska komisija nije Sveti Petar koji određujete da li ćete u raj ili u pakao, nego je to jedan organ Saveta Evrope. On će zauzeti svoje mišljenje. Ministarstvo je zauzelo stav da je Venecijanska komisija praktično neko ko će odlučiti o svemu ili čak i napisati Ustav, što apsolutno nije tačno. Znači, Ustav piše... u ovoj zemlji ne zna se ko, ali neko je pisao. Uglavnom, Ustav pišu neki stručnjaci i onda se o tom Ustavu ozbiljno razgovara. Venecijanska komisija daje samo svoje mišljenje, kakvo god da bude. Ako mi ne budemo bili zadovoljni tim mišljenjem, nastavit ćemo dalje. Hvala. Pozovi ljude da vas pitaju ako ima nešto. Da, izvolite. Ja sam Omer Hadžemerović iz Društva sudija Srbije. Isto sam bio na ovim razgovorima sa predstavnicima Venecijanske komisije. Ja bih želeo samo da podsjetim prosto na neke stvari. Ova poseta Venecijanske komisije po mišljenju je dosta značajna za sve nas. Venecijanska komisija je s jedne strane imala priliku koju mi nismo imali da se upozna sa stavovima, odnosno razlozima nosioca izvršne vlasti zašto su predložili ovakva rešenja. Nama do danas to nije poznato, s obzirom ako pogledate obrazloženje koje prati nacrt amandmana, vidjet ćete da za pojedina rešenja obrazloženje se sastoji u citiranju istrgnutih delova mišljenja Venecijanske komisije za ustave nekih drugih zemalja. Dakle, mi ne znamo uopšte zašto se naša država predlaže za to rešenje. U pogledu nekih amandmana nema nikakvog obrazloženja. Mi pretpostavljamo da je Venecijanska komisija uspela da predstavnika naše izvršne vlasti, jeli, koji su predložili ove amandmane, čuje koji su njihovi razlozi za takva rešenja. Rekoh, nažalost, mi ih do danas ne znamo. S druge strane, to je bila prilika da čuje šta civilno društvo, misli strukovno udruženje i nevladine organizacije, da im iznesemo svoje razloge zašto smatramo da takva rešenja nisu dobra. Stavljajući, kao što već rečeno, jedan širi društveni kontekst, uslovima u kojima se odvijala rasprava, 17 godina iskustva u reformi, iskustva koje smo imali sa prethodnom promenom Ustava, dakle sa svime time da ih upoznamo i da im objasnimo zbog čega smo mi zabrinuti s obzirom na ovakva rešenja. Da im ukažemo da ovakva rešenja predložena umanjuju postojeće garancije nezavisnosti i da im ukažemo zašto neka od tih rešenja otvaraju put političkom uticaju koji možda oni koji dolaze iz nekih drugih zemalja prosto ne mogu da prenesu. I na kraju, ona očekivanja koje možemo da imamo od Venecijanske komisije jeste da se ona, kada bude davala mišljenje o nacrtu ovih amandmana, neće rukovoditi formalnom ispunjenošću tih standarda,
već da će poći od suštine. Zbog čega su ti standardi uvedeni? Dakle, da li ova rešenja bila u skladu sa standardima i ako su tada, da li ispunjavaju onaj zadatak kojim je postavljen? U tom smislu mislim da je dobar putokaz mišljenje konsultativnog veća evropskih sudija koji kaže da 5-5 jeste u skladu sa standardom, ali onda objašnjavaju zašto to nije dobro rešenje za nas. Dakle, čini mi se da smo uspeli, možda, moj utisak da su malo uspeli, da ukažemo članovima, izvestiocima Venecijanske komisije, kakve sve opasnosti stoje iz pojedinih rešenja koje mi se čini oni ne mogu da prepoznaju. Da, to samo možda sam zaboravio da kažem, ali jesmo zaista svi govorili o tome da je minimum standarda nešto što nije teško ispuniti, kad govorite o standardima Saveta Evrope, međutim ono što treba ovde imati u vidu to je zaista taj kontekst i šta su potrebe jedne zemlje koja je u ovakvoj reformi. I pomenuli ste same konsultacije i pitanja koje smo postavljali Ministarstvu pravde, mi smo to pokušali i na plenarnoj sednici u Narodnoj skupštini komenta da imamo tu debatu. Ona je doista se desila nakon slanja samih amandmana Venecijanskoj komisiji, tako da to možda nije pravi trenutak kada možete postaviti neka pitanja i dobiti odgovore, ali je to barem bio neki pokušaj da za stolom po prvi put, čini mi se, imamo one koji su donosili odluke, ne znamo da li su bili u radnoj grupi, pošto je to još uvek nepoznato, ali jesu odlučivali o tome koja će verzija biti poslata u Venecijanskoj komisiji. Na sajtu Društva sudija će danas biti prevod ovog mišljenja konsultativnog veća evropskih sudija, pa vi možete da to vidite šta je. Između ostalog, recimo, oni su ukazali da što manje nadležnosti ima sudski savet, onda je i manje potrebno da ima nekog u svom članstvu ko nije sudija. A oni ocenjuju da sad sa ovim ustavnim izmenama sudski savet ima malo nadležnosti, da su mu sužene nadležnosti, pa da je toliko nejasnije zašto bi morao da ima tako veliki broj nesudija u svom savetu. Eto, samo to. Standard je inače, prosto da vam kažem, ono što će Venecijanska komisija da uradi. Recimo, ako imamo samo jedno prosto pitanje, imate, recimo, 11 članova i šta bi bilo u skladu sa standardom? U skladu sa standardom bi bilo da od tih 11 članova 6 bude sudija. Ali je u skladu sa standardom i da bude i 7, i 8, i 9, i svih 11 je u skladu sa standardom da bude sudija. Prema tome, nama je veoma neobično zašto se broj članova sa 11 u savetu smanjio na 10, a malo je različita situacija, kod tužilaca je to mnogo gore. Pa sada, umesto što danas imamo 7 sudija u Visokom savetu sudstva od 11, mi odjednom sada po ovom predlogu imamo 5 sudija od 10. Mislim, prosto je pitanje zašto u jednoj državi, a za ovakvu državu kao što smo mi i sama Venecijanska komisija kaže da standardi treba da budu na najviše mogućem nivou, postavlja se pitanje zašto mi napuštamo i ovaj dosadašnji nivo koji smo imali, pa idemo ispod njega, umesto da idemo iznad njega. A Venecijanska komisija nam to neće reći. Venecijanska komisija će samo reći to je u skladu sa standardom. Ona neće reći, znate, ima i bolje rešenje. Moguće je i drugačije rešenje koje bi bilo bolje. Ne, ona će samo da kaže da li je jedno konkretno rešenje u skladu sa standardom, to ne znači da je ono i najbolje. Evo, sa stanom. Hvala. Ne znam da li ima još neko pitanje. Ako nema ništa, hvala vam što ste došli danas u ponedeljak u 10:30 na našu preskonferenciju i nadamo se da ćemo se videti ponovo krajem juna kad Venecijanska komisija usvoji mišljenje. Možda malo više osmeha, malo manje zabrinutosti, ali vidjet ćemo. Nadam se malo većom posećenošću. Da, ali ovo je zaista pozitivno da po prvi put imamo jasne stavove i struke i civilnog društva u pogledu nezavisnosti pravosuđa i meni je zaista drago da vidim i te neke pomake unutar vašeg društva i uopšte sudija koje sa sve većom pažnjom prate ono što radimo i podržavaju na terenu, ne mislim. Da, to je istoriji srpskog društva da se tako nešto dešava. Da, ako...